rad. Dobro jutro, sunašce. Dozvoli da ti prvi pružim ruku mog prijateljstva. To ti je noga. Ohohoho, ništa ti ne promiče, jeli? Šta hoćeš? Kladim se da se osjećate izgubljeno, uplašeno, zbunjeno. Dozvoli da ti objasnim. Idemo, momci! O, kapetan će nam zapevati! Evo sad ste na brodu što vozi vas kroz vodu, al sve uzao čas. Neću da se hvali ni žali, ma sreća je uz vas. Izbavi vas jedan majmun stari, što morima gospodari. Oficiru predstavi me ti. Da, da, kapetane. On je kršan i strašan kiz. Izdavi huta. Strah inspiriše. Prede ignoriše. Otima i hara. Preli od žara. Neosporni mora gospodar. Kontar. To sam ja. On je taj. To sam ja. On je taj. To sam ja. On je taj. Oda, oda. Ja sam primat, pirat, pionir. Ovo su moji hrabri gusari. Izgubljene duše kao vi. Baš vi! Spasiti nas suze! Izbavi nam guze! Vi ćete proliti krupne suze, jer čak i da vas ne pobije. Dobar ćete robije! Da ih pobijem? Ja? Ne, ne. Pa bar neću ovog ogromnog korisnog mamuta. Ej, sklanje šape. Kako god. Dakle, svi smo na brodu i klizimo kroz vodu, jer vetar baš je blag. Pratite nam trag. To je znak. To je mig. To dobro znaj. U svetu kome nestanak vredi, mi ćemo preživeti. A za to sam pravi ekspert i ja. Najbolji je. Oni hvala čupa. Mi stvarno treba da krenemo. Oružje u bliski. Ajmo od istinski. Lenjice listi. Uljima žećišti. Nedokučiv, neporeci, majmunčina. Prosto reci, neosporni mora gospoda. Sam ja. On je taj! To sam ja! On je taj! Ko je to? To si ti! Samo testiram, znam pa ja! Odlična pesma, treba se...